uključim snimanje kako bi mogli da nastavimo dalje u saradnji. Recite mi ovako, nažalost, Aleksandar nije mogao da dođe, pa sam ja preuzeo tu ulogu editovanja medija na Balkanu, pošto ja nisam neko ko je od uvek iz medija, upravo to hoću i da prikažem kako je to kada slučajno, ajde tako da kažem, uđete u svet medija i uredništva, kasnije uredništva i krenete sa celom to pričom oko medija. Dakle, ja sam iz Vranja, tim za razvoj integracije, osnovao je portal Info Vranjski 2017. godine. 2017. godine, kada su ugašene novine Vranjske, grupa novinara iz novina Vranjskih je osnovala Info Vranjski. Taj medij se na početku, onako, ajde da kažemo, dosta i mučio dok nije našao način na koji će da funkcioniše. Da bi na kraju Saša Stojković preuzeo to kormilo i vodio sve do 2021. godine, kada je, nažalost, naš prvi glavni odgovorni urednik preminuo. U tom trenutku neki novinari su takođe napustili tim za razvoj i integracije Info Vranjske, ne verujući da će ta ideja i ta priča uspeti da nastavi dalje. Onako, mi smo tu ostali baš mlada ekipa i onda je odluka pala da ja preuzmem to uredništvo i da ja krenem sa celom tom pričom oko portala i da nastavim u tu uređivačku politiku koju je zacrtao Saša Stojković. Bio je to, ajde tako da kažem, 29. novembar 2021. godine, kada sam preuzeo tu ulogu i onda, pošto sam ja došao iz sveta marketinga i sveta projekata, a po obrazovanju sam diplomirani glumac, ja apsolutno nisam imao ideju kako mediji funkcionišu na svakodnevnom nivou kada nemamo velikih političkih priča i naravno kada nema nikakve hronike. To bih naglasio na samom početku da hronika i politika ne ulaze, to jest vesti iz hronike i iz politike ne ulaze u ovaj deo koji ja želim da vam pričam i negde kako smo se mi u stvari snašli da nastavimo naš rad u medijima. Ja sam predavanje onako podelio u 4 ili 5 faza. To je čitanje analitike i primeri dobre prakse, društvene mreže, građani reporteri, saradnja sa nevladinim organizacijama i mi imamo tu sreću da imamo naš prostor gde organizujemo tribinu i upravo te tribine su nam jedan onako dobar izvor za vesti. E sad, ja bih vas molio da me stalno prekidate i sve što želite da me pitate. Naravno, ne želim da ovo zvuči kao neko predavanje, da ja nekom držim predavanje, eto, možemo da podelimo neke primere dobre prakse koje vi imate, koje smo mi otkrili ili ste vi otkrili i da zajedno naše medije osnažimo da bolje i jače radi. Ili ima neko pitanje na početku ili mogu da nastavim? Ok. Kao što rekao, nisam baš najjasnije razumeo kako mediji funkcionišu bez gradskih vesti, bez političkih informacija, zvaničnih, nezvaničnih i bez hronike. I onda sam pribegao analitici, Google analitici, Facebook analitici i društvenim mrežama, to jest komentarima na društvenim mrežama. To mi je bilo jako bitno, jer sam kroz komentare, ajde da krenemo odatle, jer sam kroz komentare na društvenim mrežama u stvari shvatio kakva je naša publika. Kroz komentare na društvenim mrežama sam otišao korak dalje, zajedno sa mlađim timom redakcije, to jest jedinim timom koji je tu preostao, i onda smo krenuli da istražujemo, uz pomoć jednog projekta koji smo imali u tom trenutku, krenuli smo da istražujemo prosečnog čitalaca portala Info Vranjski. Mi smo našeg prosečnog čitaoca tada nazvali i Boban i mi smo bukvalno probali da saznamo sve o njemu. Koliko ima godina, kakvu muziku sluša, koliko često dolazi kod nas
na sajt. Uporedili smo analitiku društvenih mreža i analitiku Google analitiku. Na kraju se ispostavilo uz pomoć nekih prijatelja da imamo dva tipa čitaoca. Jedan je onako, da kažemo, mlađi, drugi stari. I upravo nam je to pomoglo da pronađemo neke teme koje mogu biti za nas interesante. Pošto ja dolazim iz marketinga, mi smo ovde u Vranju, pošto je siromašna sredina, pokušali da razvijemo nešto što smo nazvali u tom trenutku mali oglasi i bili smo prvi online mediji koji je probao da te male oglase monetizuje. Ja uopšte nisam, dok sam radio te male oglase, uopšte nisam imao ideju koliko su u stvari ti mali oglasi čitani. Kasnije, kada sam krenuo da istražujem sajt, kažem, pred kraj 2021. godine, kada sam krenuo o svemu tome da mislim, primetio sam da su u top 10 najčitanijih vesti vezane za nekretnine, izdavanje stanova, zemljišta, građevinu i sve što u stvari ima to nešto što smo mi u redakciji nazvali nekretnina. Sve što ima te veze sa zgradama, sa zidanjem zgrada, izdavanje stanova i tako dalje. Odatle smo probali, poučeni tom praksom, smo probali da napravimo nekoliko tekstova. Na primjer, istražujemo ko je najskuplji stan u Vranju koji se prodaje. I onda je izašla neka cifra koja je onako zabrinjavajuća za Vranje. Neka cifra, ne znam, bilo je 100.000 € recimo stan, ili 105.000 € recimo stan u Vranju, što je onako baš dosta. I taj tekst je imao jednu jako zanimljivu i veliku čitanost. Onda smo rešili da probamo da odemo korak dalje i da vidimo na polovnim automobilima kolika je cena najskupljeg polovnog automobila u Vranju na sajtu Polovni automobil. Taj tekst je prevazišao tekst najskuplji stan. Onda smo razmišljali kako možemo dalje da razvijamo upravo to nešto, odakle smo krenuli, jeste taj Facebook i ta analitika gde to ljudi interesuje. Krenuli smo da razvijamo i napravili smo nekoliko tekstova koji smo nazvali ono top 10. I onda kažemo top 10 najskupljih polovnih automobila u Vranju. Top 10 najskupljih nekretnina u Vranju. Pošto je to super prošlo, probali smo da uradimo i to preporučujem svima da uvek ima neka kontra. Top 10 najjeftinijih automobila u Vranju. Top 10 najjeftinijih nekretnina u Vranju, u Požarevcu, u Boru, u Zaječaru, gde god. I tako smo došli do toga da stalno istražujemo. Recimo, mi imamo u Srbiji sajt koji se zove Kupujem, prodajem. Nekoliko puta smo napravili sjajne vesti upravo od toga šta Vranjanci kupuju i prodaju online. Kada smo napravili prvu vest, onda smo ponovo išli tom logikom. Top 10 najskupljih stvari koje Vranjanci prodaju, top 10 najjeftinijih stvari koje Vranjanci prodaju. Naravno, to je bila samo jedna tema i dalje smo bili, da kažemo, i dalje smo lutali kako će se naš sajt dalje razvijati. I onda smo krenuli da prenosimo ona štura saopštenja Republičkog statističkog zavoda. I recimo, Vranjska banja, najtoplija banja u Evropi, je u mesecu januaru 2022. godine imala 30 stranih turista. Od 30 stranih turista, 28 je bilo iz Republike Severne Makedonije. I mi to objavimo onako kao da kažem, šturo nešto što nismo očekivali veliku čitanost, a ipak smo dobili sjajnu čitanost na to. Onda smo tu upotrebili i malo istorije i videli da to interesuje publiku. Onda smo našli fantastičan podatak koji kaže da iz 1896. godine je bilo više turista u Vranjskoj banji nego 2022. godine. I upravo smo stalno pokušavali da kroz te neke zanimljive primere i zanimljive načine od jedne vesti pravimo više vesti. Zašto smo to radili? Zato što nam je Google analitika pokazala da je prisutnost prosečnog čitalaca na našem portalu svega između minut i po i 2, zavisi od meseca. Mi možemo sve to da stavimo u jedan tekst koji bi bio onako baš tekst kakav su novine Vranjske nekad pisale,
ali jednostavno taj tekst bi stigao do pola i niko više ne bi čitao taj tekst. Mi smo rešili da od tog teksta napravimo 3, 4, 5 više tekstova kako bi stiglo do što većeg broja publike. I onda da su nas rezultati iznenadili, jer kada skupimo recimo ta turistička ponuda za Vranjsku banju, ovo što sam pričao o broju turista, i kada kažemo zašto iz Severne Makedonije i danas dolazi veći broj ljudi nego iz Srbije, a onda istražimo turističku ponudu iz Severne Makedonije, mi dobijemo već 3-4 teksta koji imaju onako solidnu čitanost, koja prevazilazi čitanost samo jednog teksta. I sve vreme smo se vodili tom tehnologijom, jer drugo nismo znali. Pored toga, nešto što se uvek čitalo, bar u Srbiji, jeste kada neko oglašava da traži radnike ili da nudi neki posao. Mi smo iz toga napravili 10-15 nekih vesti gde Vranjanci rade, koliko Vranjanci rade. Jednostavno, sve te teme o kojima nikad nismo ranije razmišljali, jer nemamo to novinarsko iskustvo, kamoli uredničko iskustvo, su došle nama isključivo iz marketinga, iz tih malih oglasa. Druga stvar, eto, završio sam taj deo, ako neko želi da se uključi nešto da kaže, rado ćemo započeti diskusiju. Ok, idemo dalje. Hvala vam svako na pažnji. Veliki uticaj na naše uredništvo su imali i društvene mreže. Naime, ja sam video na par neka portala, to je društvene mreže, par nekih portala u inostranstvu, kasnije sam to video i u Srbiji, da postavljaju pitanja svojim čitaocima na društvenim mrežama. I onda smo mi probali sa nekih par pitanja koji su vezani za političku scenu u Vranju, i ta pitanja nisu dobro prošla. Shvatili smo da pitanja moraju da budu od, ajde da kažemo, te društvene koristi i da se tiču lično svakog čitaoca. I, na primjer, pitali smo, pod znacima navoda, naravno, koja vam je omiljena ulica u Vranju. Ovde u Vranju su sve ulice raskopane zato što je došla kompanija Millennium Team koja postavlja kanalizacione cevi. I sad taj projekat traje 2 godine i nama su raskopane sve ulice. Bukvalno, novinari iz Vranja nisu znali za pola tih ulica koliko su nam ljudi rekli za te ulice. I onda su krenuli da nam šalju slike. Pa su krenuli da nam šalju video. Faktički, mi smo na društvenoj mreži stvorili potpuno novi kanal komunikacije kroz jedan status. Nismo ništa, samo smo bukvalno smišljali nova pitanja. Sada smo imali fantastičnu situaciju, imali smo preko 300 odgovora, od toga smo proizveli određeni broj vesti. Zdravstveni centar Vranje hteo je da promeni ime. I onda smo mi pitali građane kako mislite da je potrebno da se zove zdravstveni centar u Vranju. I onda su oni krenuli da vade sećanja neke lekare i doktore kad su oni bili mali. Mi smo kasnije napravili celu, ajde tako da kažem, ceo serijal o tim čuvenim lekarima iz Vranja koji su lečili ljude koji sada imaju 50-60 godina. I svi su fantastično prošli na društvenim mrežama, i što se tiče čitanosti, upravo zato što svako ima neko sećanje na njih. Pored toga, obavezno čitamo sve komentare na društvenim mrežama, pre svega na Facebooku, ispod naših vesti. Upravo na tim komentarima mi ne možemo da saznamo zvaničnu informaciju, niti mi tražimo zvaničnu informaciju. Ali upravo je to ono što je nezvanično, dosta ljudi može da nam nešto o tome kaže i da mi onda možemo da uputimo zvaničan dopis bilo kojoj državnoj instituciji da proverimo da li je ta informacija tačna. Eto, to je što se tiče društvenih mreža. Ako neko ima pitanja oko društvenih mreža ili da kaže neka svoja iskustva, voleo bih da to čujem, a verujem i svi ostali. Ok, idemo dalje. Sledeća tema su nam građani reporteri.
Sad, građani reporteri nije nešto što smo mi izmislili daleko od toga. Meni je ovde bila ideja da vam predstavim građane reportere kako funkcionišu ovde kod nas. Mi se trudimo da razvijamo što veću, ajde tako da kažem, što više kanala kako bi komunicirali sa našim građanima reporteri. I onda, prvo je to bilo na e-mail i na Facebook stranici, ali se kasnije ispostavilo da svaka socijalna mreža ili svaki kanal komunikacije ima svoju ciljnu publiku. Ovde u Srbiji je, recimo, dosta popularan Viber. Mislim da u Srbiji i još nekoj zemlji na krajnjem istoku Evrope je jedini Viber pre WhatsApp. I moj mediji, to jest Info Vranjske, imaju Viber grupu. Viber grupa ima potpuno drugačiju publiku od Facebook grupe. Nama je Facebook glavni kanal komunikacije, ali ljudi koji su nam na Viber grupi uglavnom nemaju Facebook. I ti ljudi takođe nisu ni ljudi koji će ukucati mail i poslati nam neku informaciju. Jednostavno, za njih je smišljen taj kanal koji se zove Viber grupa i oni su nam sve potrebne informacije slali sve ono što njih muče, ajde tako da kažem, slali na Viber grupi. Na društvenoj mreži Facebook, Instagram najviše koristimo Messenger za takve stvari i kao jedna tema koja je neko najviše podigla pažnju, a to su bukvalno postavili građani reporteri, jeste autoprevoznik ovde u Vranju. Dakle, autoprevoznik u Vranju se zove Kavim jedinstvo i onda ljudi koji se svakodnevno voze od svojih kuća koje se nalaze u seoskoj sredini do grada kako bi stigli na posao ili bilo šta, nam stalno šalju fotografije autobusa. I onda smo tako, recimo, primjer ove godine samo, tako ove godine smo imali u januaru je jedan autobus vozio čovek koji ima 70 godina i skrenuo je s puta. Jednostavno otišao u Jarak. Građani reporteri su to odmah javili. U februaru smo imali isti taj autobus Kavim jedinstva se zapalio. U martu ne znam šta smo imali, logična stvar sa naše strane je bila da u aprilu napravimo serijal od nekoliko tekstova koji će se baviti pitanjem Kavim jedinstva. Da li su ti autobusi ispravni? Koliko košta cena karata? Da li ljudi dobiju adekvatnu uslugu za tu cenu karata koliko to plaćaju? Mi smo bukvalno tako što nam je neko slikao autobus koji je jednostavno skrenuo u Jarak i na svu sreću nije bilo povređenih. Mi smo odatle došli da ove godine imamo 10 tekstova isključivo o autoprevozniku. I mislim da je to sjajan primer kako možete od neke, ne želim da kažem benigne teme, ali od nečega što nije novinarski posao, neko nije novinar, ali je svakako uspeo da vam donese neku informaciju, neku vest, vi ste uspeli to da proverite, objavili ste, ispoštovali se kodeks i odatle ste krenuli da gradite tu priču i da dobijete što veću vidljivost zbog te priče. Ili ima možda neki primer koji hoće da podeli sa nama što se tiče tih građana, reportera, na koji način vi komunicirate sa svojom publikom? Ok, ne vidim samo par ljudi da je uključeno. Je li ima, kažem, još neko ko bi možda... Saša, vi, Mišo? Da li mene čujete možda? Da, čujem vas, izvolite. Robert, evo iz Rijeke. Pa evo da ne govoriš samo ti, nemam šta puno dodati, ali si mi otkrio neke nove mogućnosti. Mi uglavnom funkcioniramo preko Facebooka, mi smo mala redakcija, tako da nemamo dovoljno ni kadrova ni snage da bi se bavili toliko intenzivno društvenim mrežama, premda u zadnje vrijeme čujem, vidim da mnoge čak i manje redakcije pokušavaju preko TikToka zainteresirati neku mlađu publiku, sad ne znam, to je sad duga tema, nije za ovaj razgovor. Uglavnom, ovo mi je korisno što se spomenuo i one prije stvari u vezi nekakve svakidašnjih
sitnica koje zanimaju čitatelje, to otprilike i mi znamo, ali nismo se na taj način još uhvatili toga na koji ste se vi uhvatili, ali recimo jako mi je to zanimljivo, inspirativno, a da se samo nadovežem na temu ovog tvog izlaganja, znači preko Facebooka imamo dobar odnos sa publikom, doduše to je uglavnom publika koja je ostala na Facebooku, ali mene ja sam i urednik portala, ali sam istovremeno i direktor naše male tvrtke, jednostavnog društva, tako da kao urednik žalim za neke stvarima, kao direktor mi je zapravo drago jer računam ipak, nama su bitni oglašivači, a ipak hajmo nazvati starija publika, premda bi se ta publika uvrijedila da im to kažemo, ajmo reći da ta starija publika koja je na Facebooku, da ona ipak čini nekakav glavni dio tog oglašivačkog svemira koji nas zanima, tako da mi je to neka utjeha da ipak smo dobri na Facebooku i da će to, nadam se, imati nekakvog odjeka u poslovnom smislu. Evo toliko, čisto da ne govoriš samo ti. Hvala vam puno, Roberte. Evo mogu da vam kažem neka naša iskustva što se tiče oglašavanja i ovog načina izveštavanja. Recimo u tim tekstovima koji sam malo pregovorio, najskuplji stan, najjeftiniji stan, najskuplje zemljište, najjeftinije zemljište, ovo je najlepša stara zgrada u Vranju, na jugu Srbije i tako dalje. Mi smo te vesti koristili, ne kažem da smo uvek uspeli, ali da probamo uz veliki broj, da kažem, čitanja, jer su zanimljive vesti, da taj prostor unutar teksta prodamo nekoj agenciji koja se bavi prodajom nekretnina. I onda imate profesionalni tekst koji kaže, recimo, ta zgrada je nastala tad i tad, živela je ta i ta čuvena porodica koja se kasnije odselila za Beograd. Dodate sve potrebne informacije. I onda samo na kraju dodate, ukoliko vi želite da posjedujete ovakvu zgradu, ukoliko vas interesuju nekretnine, možete da zapratite tu i tu agenciju u Vranju ili u vašem gradu koja se bavi oglašavanjem i prodajom nekretnina. To je nešto što smo mi onako uspeli da uradimo par puta, a ono što sam malo prepričao za Vranjsku banju, uspeli smo da istaknemo neke turističke ponude drugih agencija kao primer dobre prakse u odnosu na to šta smo mi pisali i o čemu smo mi pričali, ajde da kažem u tom negativnom smislu, jer se mi ovde kao računamo opozicioni mediji, ako mediji ne može da bude opozicioni, bar po mom skromnom mišljenju. Nadam se da možete tako nešto da probate i mislim da ćete tu uspeti da nađete nekih rezultata. Hoćemo sa zadovoljstvom. Evo, samo bi se, što sam zaboravio na početku, ispričao, zbog nije baš najpristojnije kad razgovaram s tobom, kamera je isključena iz jednostavnog razloga što nisam uspio uključiti. Tako da se evo ispričavam, kolega Hrvoje Skočić i ja smo pokušavali pola sata, imam novo računalo, ali nešto ne štima, morat ću reklamirati. Uglavnom kamera, evo, pa se ispričavam zbog toga. Nema problema. I je li ima još neko nešto da kaže, eto, podelili smo neka ovde fina iskustva ili da idemo dalje? Ok, nastavit ću dalje. Sledeća tema i sledeći način da proizvedemo vesti, ponovo kažem, pričam iz perspektive mladih i neiskusnih ljudi koji su u tom trenutku tek ušli u svet medija, i dalje smo mladi i neiskusni, ali tad smo baš bili. Jeste, pošto smo došli svi iz nevladinog sektora, upravo smo krenuli da pratimo rad nevladinog sektora. Nismo čekali da imaju neki projekat, nego smo krenuli da pratimo njihov rad stalno. I onda smo shvatili da ljudi iz nevladinog sektora su ljudi koji, ajde da tako kažem, žele da budu viđeni u medijima, žele da pričaju o nekim problemima koje njih okružuju. I onda smo sa njima krenuli da pričamo najviše o ekologiji. Ekologija je bila neka naša zajednička tema i onda smo obradili sve priče vezano za ekologiju u Vranju što se tiče izgleda, izletišta i
i nekih mesta. Upravo smo o tome najviše razgovarali s njima, a oni su i dan danas naši najverniji, da kažem, sagovornici. I poslednja stvar koja nam je onako dosta pomogla u tom početnom periodu jeste to što tim za razvoj integracije posjeduje svoj prostor koji se zove medijsko sklonište, koje smo osnovali zajedno sa građanskim inicijativama 2019. godine. I taj prostor nam služi za samoodrživost. Mi, dakle, izdajemo taj prostor, ljudi dolaze, održavaju tribine, radionice i tako dalje. I u tom prostoru se stalno događaju predavanja, tribine koje mi koristimo kako bi proizveli određeni broj sadržaja i vesti. Ono što je dobro tu i što mi, da kažem tako, guramo, jeste taj video materijal koji nam donosi veći rič na Facebooku. Samim tim što imamo veći rič na Facebooku, dosta imamo komentara na našim reelsevima i na našim storijima i na običnim videima. Ponovo se vraćam na ono. Iz komentara možemo da saznamo šta je trenutno to što bi neko od naše publike voleo da pročita. Šta je to što bi neko voleo da se o tome radi. Mi kada smo pozvali svoju publiku da nam kaže teme o kojima bi želeli da mi pišemo, nismo imali odziv. A ovako u komentarima kada se ljudi odslobode imamo baš bolji odziv. I evo, već smo 30 minuta, ja bih hteo da sa vama podelim neke top 3 najčitanije neke vesti kod nas na portalu, a to su top 10 najmoćnijih žena u Vranju. To je izazvalo baš veliku buku u gradu, pa zašto je ova žena na prvom mestu, zašto nije ona žena na drugom mestu. I ti komentari u stvari toliko govore o to je ono malo što sam govorio, o vašoj publici. Veliki broj komentara je bio šta će direktorka tog i tog preduzeća na tom mestu. Ona nije uticajna, neko smatra jednostavno da je funkcija donosi uticaj, neko smatra da ličnost donosi uticaj. Tako da je to, mogu da kažem da je ta vest bila onako tog meseca baš najčitanija. Top 10 najmoćnijih političara je takođe bila veoma čitana, ali nije prestigla top 10 najmoćnijih žena koja je dalje ostala broj 1. Jedina vest koja je, da kažemo, prešla to top 10 najmoćnijih žena jeste top 10 najmoćnijih nevranjanaca u Vranju. Dolaskom Srpske napredne stranke najbitnije funkcije u gradu su zauzeli ljudi koji nisu čak ni rodom iz Vranja, nego iz okolnih opština. I oko toga se onako digla dževa koja i dalje traje. I onda kad je izašao taj tekst top 10 najmoćnijih nevranjanaca u Vranju, to je čak su ljudi krenuli da se takmiče, da daju predloge da to ide na top 20 i svi su želeli da učestvuju u kreiranju tog sadržaja. A to je upravo ono što sam govorio, veća vidljivost, više komentara, jednako je više tema od, ponovo kažem, bar mi to tako vidimo, od strane publike. Što se tiče Viber grupe, ako je u vašim zemljama popularnija WhatsApp grupa ili bilo koja druga aplikacija za dopisivanje, u Srbiji je Viber glavna, recimo teme koje se tiču zdravstva i prosvete, pravosuđa, najviše prolaze u toj upravo Viber grupi. I to je neki moj predlog, Viber grupu, bar ovde kod nas u Vranju, kao da koriste ljudi koji su poslovni u tom smislu od ljudi koji koriste društvene mreže. Ja bar takav utisak imam, ljudi koji su na Viber grupi ne koriste Facebook. To je neka moja ideja. Što se tiče Instagrama, mi tu nismo našli još uvek neku svoju sreću, mi tu objavljujemo neke video snimke, neke zanimljive sadržaje, ali ne u toj meri i ne toliko više kroz neku projektnu aktivnost to radimo. TikTok imamo, svakodnevno objavljujemo video na TikToku, ali
tu samo održavate vidljivost. Monetizacija na TikToku nije toliko moguća kada se bavite medijima. Eto, to je nešto što sam ja hteo da podelim sa vama. Imamo još nekih 9 minuta ovde pre nego što završimo zvanično sesije, pa sam otvoren za diskusiju i za dalja pitanja ili za dalji predlog ili da neko kaže u stvari kako to funkcioniše u njegovom gradu. Izvolite. Izvolite, Mišo. Se čujemo? Da, čujemo vas, Mišo, sjajno. Ja se izvinjavam, iskreno da budem, pažljivo sam slušao šta si radio i nije baš da nisam hteo odmah da se uključim, da malo prokomentarišem ovo tvoje iskustvo, nego sam čekao klijenta jednog da mi dođe koji mi je glavni sponsor sajta, treba potpišem s njim godišnji ugovor, znaš, pa mi je to bio prioritet. Međutim, vidim da kasnije, rekao, ajde, proći će sesija, mora se javiti. Pa, veoma mi je zanimljivo su mi ovi tvoji neki sadržaj, nije da nismo nešto toga radili kada je u pitanju naš medij, s druge strane mi postojimo već 32 godine, sam radio od 92. i prošli smo raznorazne faze u kreiranju svojih sadržaja, a s druge strane ove neke top varijante, dakle top najprodavanijih, najpovoljnijih stanova i tako dalje je nešto što uvek donosi čitanost. Nažalost, naše iskustvo kaže da su 3 oblasti koje najviše zanimaju publiku u ovom našem kraju, to je crna hronika, zatim svaka vrsta nekih seks skandala ili afera ili korupcije i tome slično. I treća stvar su neki primeri, bilo pozitivni, bilo negativni, iz okruženja, odnosno koji dolaze od samih građana, odnosno od same publike. Tako, na primjer, nama je jedna od najčitanijih vesti bila čovek koji je otišao na Aljasku da čisti ribu, inače profesor u jednoj školi koji je ceo raspust, 5 minuta mi treba samo nek sačekati. Čovek koji je, evo sad je došao klijent pa ću da poželim sa ovim. Dakle, nama je najčitanija vest bio čovek koji je otišao čisti ribu na Aljasci. To je imalo preko 1 milion pregleda na Facebooku i jako puno pregleda na našem sajtu. I ja mislim da kod nas lokalnih medija ono što može da zainteresuje širu publiku, dakle, nama lično nije, nama u Bundesvi nije bitno toliko više da se vidimo, čitamo, čujemo u samom gradu. Nas sad više zanima da ulovimo neki prostor koji do sada nismo imali. Znači da neku našu vest ili neku našu priču plasiramo negde tamo po Republici ili daj Bože po regionu i da to postane ljudima zanimljivo. I onda kad god imamo neku takvu mogućnost, recimo jedan od najboljih svetskih košarkaša sada, Jokić, je dolazio na tradicionalne ljubičarske konjičke igre ovde i on je došao u šorcu, majici na bretele, jer je njegov konj učestvovao na toj trci. Mi smo njega snimili i onda smo, pravo kažem, smo žurili toliko da prikažemo kako je on bio na trkama, kako je došao da primi nagradu u papučama jer mu je konj pobedio. Tako da su to neke priče koje želimo da se vide i da nam to donese neku novu publiku, neku novu vrednost koju do sada nismo imali. U samom gradu za ovih 32 godine uspeli smo da napravimo neku vrstu integriteta i da ljudi nas doživljavaju kao profesionalni i odgovoran medij, pa nam to sad nije ni potrebno, a je nešto, pravo kažem, mada da ne zvučim pogrešno i da ne dajem pogrešne savete, nešto i ne gledamo da sada pošto poto idemo na to šta će naša publika da čita i u kom pravcu će da nas vodi. Nama je mnogo važnije da mi menjamo neke stvari u svojoj lokalnoj zajednici i da pokušavamo da budemo neka vrsta korektiva ovog našeg društva. I to smo radili i u prošlosti. Zato smo i brojne probleme nekada imali. Za one koji ne znaju, možda mi smo jedan od najzabranjivijih medija u Srbiji tokom 90-ih.
tokom Miloševićeg režima bili smo zabranjeni ukupno 27 meseci zbog raznoraznih stvari, tako da smo malo navikli na tu vrstu problema, a danas kad je sve trka za klikovima, za posetom, za brojem publike i tako dalje, ja potpuno razumem da mi moramo da pratimo i Google analitiku, mi imamo još jedno oruđe koje se zove Content Insights Smart Octo, to je jako koristan alat koji smo zahvaljujući IREX-u dobili, i to je alat koji omogućava da na dnevnoj bazi vi pratite sve sadržaje, koliko je šta čitano, koliko vaša stalna publika nešto čita i tako dalje. I onda to moj tim juri rezultate, gleda da bude posvećen čitan, a ono što se tiče samih ovih građana, reportera, i to je opet neka vrsta korektiva koja omogućava nama da u lokalnoj zajednici rešavamo probleme naših građana. Ono što bih ja voleo da ova naša mreža i ovaj naš projekat donese u budućnosti, to je neka vrsta saradnje, da ako neko u Rijeci ili u Celju ili u Šibeniku ili u Vranju ima neku dobru priču koja bi mogla da se prenese publici od nas, svakako da tako nešto podelimo, razmenimo i da pokušamo da dođemo do nekih novih vrednosti, u krajnjem slučaju da i mi sami imamo veći broj kvalitetnih medijskih sadržaja. I ono kada si pominjao ankete, mi imamo jedan jako dobar alat koji smo dobili zahvaljujući BIRN-u, gde anketiramo građane i ta anketa može da se raščlani na jako puno delova i onda vam daje jako dobru analitiku određenih tema, mi to dosta koristimo i mislim da to jeste jako korisno za stvaranje medijskih sadržaja. Sad, mi kao mediji, pošto radimo dosta paralelnih stvari u svojoj delatnosti, imamo svoj klub i imamo različite prihode kada je u pitanju naša firma, onda pokušamo da recimo radimo dosta javnih debata koje nam omogućavaju opet da pravimo medijske sadržaje, radimo promocije, mini koncerte, raznorazne neke kulturne događaje koje opet nam omogućavaju da dođemo i do nove publike, ali da opet, kažem, imamo veću produkciju sadržaja i dosta toga smo proširili kada je u pitanju video. I to je meni isto jedan od načina da sutradan i između nas menjamo i neke sadržaje i da menjamo neka iskustva. Tako da, eto, toliko za sada. Idem da potpišem s ovim ugovor, vraćam se za 2 minuta, vi nastavite i vrlo rado ću da čujem i nekog drugog. Hvala puno Miši. Jel ima još neko da bi nešto dodao? Eto, imamo još 3 minuta do isteka ove moje prezentacije. Ja bih samo pre nego ako se neko prijavi, jel može neko da vidimo ako mi neko piše u chat, ne? Ok. Ja se potpuno slažem sa Mišom i mi ne dozvoljamo našoj publici da nam kroji sadržaj, daleko od toga, samo želimo da vidimo u kom pravcu bi taj sadržaj mogao da ide dalje, ništa više. Eto, ponovo ako ima neko da se javi, ako ne da se vraćamo u glavnu sobu. Ok, hvala vam puno što ste me ovako pažljivo slušali. Svi oni koji žele da se vrate u glavnu sobu imaju dole opciju breakout rooms, choose breakout, to jest, pardon, imate opciju leave room, samo kliknete opciju leave room ili alt Q i vraćate se u glavnu sobu. Hvala vam puno, još jednom. Hvala tebi. Nadam se da vam je bilo zanimljivo. Hvala.
Evo samo da vidimo šta se događa kod druge grupe i brzo se vraćamo. Druge grupe još uvek pričaju. Mi smo završili. Hvala. Možemo onda da počnemo. Pozdrav svima, ja sam Marija Ilić, iz Vranja sam. Ja sam novinar po struci, diplomirani novinar i master politikolog. Inače se već 7 godina bavim digitalnim marketingom, tako da smo Mihajlo i ja povezali na neki način moje, da kažem, obrazovanje i struku kojom se bavim, pa smo onda to spojili i danas predstavljamo predavanje pod nazivom Oglašavanje u medijima, kada je zapravo počelo oglašavanje u medijima, istorijat medijski... Molit ću vas samo da mikrofone isključite, ali kad god imate neko pitanje, slobodno možete da uključite i da pitate. Ukoliko nešto nije jasno, budite slobodni da me pitate, da me prekinute. Ja ću ponovo da ponovim sve što je potrebno. Hvala, Anice. Sada možemo da počnemo. Dakle, tema današnjeg predavanja jeste oglašavanje u medijima, istorijat medijskog oglašavanja u svetu i kod nas, a potom prelazimo i na temu kako iskoristiti društvene mreže za oglašavanje danas. Ja ću baš onako pričati, što se kaže, davati neke proste primere, pričati nekim jednostavnim jezikom. Vidim da ovde kada je bilo predstavljanja da ima i novinara i urednika, ima i marketing stručnjaka, tako da nekima će ovo biti potpuno jasno sve, ali ipak sada se ovo predavanje odnosi pre svega na one koji se ne bave oglašavanjem u medijima, zašto je bitno da to počnu da rade i kako mogu da zarade putem oglašavanja, a za one koji već to znaju i social media stručnjaci su već dugi niz godina, nadam se da će moći da, zahvaljujući ovom predavanju, naprede svoje znanje. Dakle, engleski list Mercurius Politicus u korišćenju novinskih stranica daje prednost u oglašavanju komercijalnih roba i usluga. 1655. godine ovaj list je počeo da ustupa prostor privatnim oglasima, već naredne godine u Londonu se pojavio magazin pod nazivom Public Advisor, odnosno javni savjetnik, koji je bio namenjen... Isprike, samo sad se nije prebacila prezentacija. Nije, dobro, trenutak onda. Onda ćemo morati ovako. Nadam se da vam to nije problem i da svi vidite. To je taj problem koji smo malo pre imali. Hvala puno, Alenka. Dakle, u Londonu se naredne godine, već 1956. godine, pojavio magazin pod nazivom Public Advisor, odnosno javni savjetnik, i on je bio namenjen svim onim ljudima koji su želeli da preko njih prodaju određeni proizvod ili uslugu, a kada su u pitanju prvi početci, da kažem, srpskih oglasa u Srbiji, to je definitivno objavljivanje, odnosno najava objavljivanja novih knjiga, a prva je bila najava izdanja prve knjige Vuka Karadžića. Danas oglašavanje u medijima je ključni način za promociju proizvoda, usluga i brendova putem televizije, radija, novina, časopisa, interneta i društvenih medija, i to je vrlo uspešan, ako ne i najuspešniji način za dosezanje široke publike i podizanje svesti o brendu. Ono što sam ja primetila kada sam istraživala i gledala vaše medije jeste da vi publiku već imate, i to onako pozamašnu, veliki broj, da kažem, ljudi koji vas prate na Facebook stranicama, portalima, Instagramu, ukoliko neko ima Instagram, i ono što je jedino potrebno jeste sad da vi zapravo iskoristite resurse koje imate i da počnete da zarađujete od toga. Oglašavanje u tradicionalnim medijima poput televizije, radija, štampe i ostalo i dalje igra vrlo važnu ulogu u marketinškim strategijama mnogih kompanija, a da ne pričamo za ove, da kažem, moderne medije sada putem interneta, portale, web stranice, web shopove i društvene mreže. Mislim da je danas to i ključ svega i zapravo najbolji način da stvorite publiku i da stvorite prepoznatljiv brend, posebno za proizvode i usluge koje su
relevantne za široku publiku. Dakle, zatim ovdje imamo types of advertising, dakle, u medijima se koriste različite vrste oglašavanja. Neke od najpoznatijih su ove koje su ovde i navedene. Display ads odnosi se na statične ili dinamične oglase koji se prikazuju na web stranicama ili društvenim medijima. Zatim video ads odnosi se na oglase u obliku video zapisa koji se prikazuju na web stranicama. Native ads je nešto što ljudi najviše koriste kada je u pitanju medijsko oglašavanje i sama reč kaže native ads, prirodne vesti su vesti kada putem objavljivanja vesti na portalima obične vesti i teksta iskaču, da kažem, oglasi sasvim prirodno između rečenica. Dakle, oglasi koji su integrisani u sam sadržaj medija kako bi izgledali što prirodnije i privlačnije publici. Potom imamo oglasne kampanje na društvenim mrežama, u pitanju je plaćeno oglašavanje na platformama kao što su Facebook, Instagram, Twitter, LinkedIn, mada ćemo mi danas pričati samo o Facebook stranicama i o Instagramu. LinkedIn i Twitter, da kažem, to je već nešto kada se neko bavi Instagramom i Facebookom toliko aktivno i zarađuje od toga, želi više, onda se on prebaci već i na sam Twitter i na LinkedIn, ali za sam početak verujem da je Facebook stranica nešto što je sasvim dovoljno. Instagram takođe, ukoliko se odnose na mlade, Instagram je, da kažem, više društvena mreža za mlade. I na kraju ad articles, odnosno oglasni članci, to je plaćeni sadržaj koji se pojavlja unutar članaka na web stranicama. Ukoliko neko želi da me nakon svakog slajda upita nešto, slobodno, da ne zaboravite kasnije, tu sam za sva vaša pitanja. Implementacija sadržaja na društvenih mreža, odnosno implementacija oglasa na društvenim mrežama, da vidimo koje sve mogućnosti postoje na društvenim platformama Instagram i Facebook. Što se tiče Instagrama, dakle tu imamo plaćene oglase, odnosno sponzorisane sadržaje. Dakle, vi možete da kreirate oglas putem Instagrama i da ga sponzorišete na osnovu demografskih podataka, interesovanja i ponašanja. Ukoliko se vaš oglas odnosi na prodaju možda stanova, znaćete a prodaje se stan, evo ja sad reći u Vranju, s obzirom sam ja iz Vranja, onda ćemo staviti ciljanu grupu da želimo da ona izađe ljudima koji su iz Vranja, muškarcima i ženama te i te starosne dobi i onima koji su zainteresovani i upravo istražuju to oglase za stanove. Potom imamo Instagram Reels, dakle kreiranje originalnog video sadržaja koje može biti efikasan način da mediji dođu do publike sa nekim dužim formatima sadržaja, kao što su intervjui, reportaže, dokumentarcije, emisije i tako dalje. Instagram Live je organizovanje interaktivnih događaja putem Instagrama koji može da poveća angažovanje publike i da pruži publici zapravo priliku za direktnu interakciju sa vama, za pitanja ili sve ostalo što ih zanima, a jedna od novih opcija na društvenim mrežama jeste Instagram shopping. Ako vama neko proda proizvod ili ponudi uslugu, vi to možete iskoristiti kroz Instagram shopping funkciju kako biste direktno povezali svoje proizvode sa svojim Instagram profilom. Na taj način vi olakšavate korisnicima kupovinu direktno sa vaše platforme. Kada je u pitanju, ajde da kažem, kupovina stanova, to je malo teže, nijedan medij neće kupiti taj stan pa da ga preko svog web shopa prodaje, ali kada je u pitanju, na primjer, možda kurs za Excel ili kurs za PowerPoint, medij može da otkupi tu platformu i preko svog Instagram shopa da prodaje. Mislim da je to možda lakši način za kupce svakako. I na kraju imamo Instagram story, odnosno Instagram priče. Kreiranje priča na Instagramu je još jedan način za promociju proizvoda ili usluga gde mediji mogu da objave sadržaj svog oglasa i da ih na taj način predstave publici. Oni će se vrtiti 24 sata i bit će uvek dostupni kupcima. Oni mogu da šeruju i na taj način povećava se indirektno vaša publika, vaš reach, znači apsolutno imate, kasnije ćemo pričati na koji način zapravo vi možete da zarađujete, neki mediji zarađuju od klikova, neko zarađuje od
kupovine prostora u, da kažem, na portalima. O tome ćemo nešto kasnije. Kada je u pitanju Facebook, gotovo, samo trenutak, gotovo isti načini kao i za Instagram, da se sad možda ne bismo ponavljali, dakle i tu imamo plaćene oglase, i tu imamo sponzorisane sadržaje, imamo i Facebook Live, isto kao što imamo i Instagram Live, o čemu smo malo pre pričali. Jedina razlika ovde je, kad je u pitanju Facebook, što imamo Facebook grupe. Facebook grupe, dakle, kreiramo i upravljamo Facebook grupama koje su usmerene na određenu temu ili interesovanje kupaca. Dakle, ukoliko određeni medij želi da se bavi oglašavanjem radnih mesta, onda će imati posebnu Facebook grupu koja će biti napravljena samo za one ljude koji traže posao. Zatim, ukoliko neki medij želi da oglašava prodaju nekretnina, imaće posebnu Facebook grupu gde ljudi mogu da se priključu samo oni koje zapravo zanima kupovina određenih nekretnina i tako dalje. Može se napraviti bezbroj Facebook grupa u okviru vaše Facebook stranica, odnosno Facebook profila i na taj način ćete vi dobiti pratioce koji sa posebnim ciljima, odnosno interesovanjem koje ih zanima. Na kraju imamo Facebook grupe, zapravo isto što i Facebook stranica, i na kraju imamo korišćenje Facebook Messengera, kao i korišćenje DM-a kada je u pitanju Instagram, ali Facebook Messengera prvenstveno za direktnu komunikaciju sa potrošačima i promociju proizvoda ili usluga putem personalizovanih poruka. Ono što je jako bitno jeste da mediji prilagode svoj sadržaj i strategiju oglašavanja ciljanoj publici na Facebooku, koristeći alate za analitiku kako bi pratili svoje kampanje i prilagodili ih za maksimalan uticaj. Kao i za Instagram, kad radimo sponzorisanu vezu, Facebook je danas uzeo primat kada je u pitanju sponzorisano oglašavanje. Oni imaju čitav jedan upitnik popunjavanja na koga se odnose naši oglasi i mislim da je mnogo bolja ideja sponzorisati oglase putem Facebook stranice nego li putem Instagrama. To je zapravo ono što sam ja istraživala. Istraživala sam vaše Facebook stranice gde imate zaista, ja mislim da niko nema ispod 20.000 pratioci. Mislim da to zaista taj resurs treba iskoristiti. Da li sada ima neko pitanje za mene? Ukoliko vam nešto nije jasno ili ja prebrzo pričam, slobodno možete da me opomenete. Sada prelazimo na zaradu putem oglašavanja u medijima. Naime, mediji zarađuju putem oglašavanja na nekoliko načina. Dakle, to može biti prodaja prostora za oglase na svojim platformama poput web stranica. Oni takođe mogu zarađivati od sponzorstva, partnerstva ili plaćenog sadržaja, a osim toga neki mediji primaju prihod i od, zapravo većina medija, ako ne i najviše, od klikova ili pregleda na svojim digitalnim platformama. Koliko mediji zarađuju od oglašavanja, to varira od mnogih faktora, a neki od najbitnijih jesu veličina publike, vrsta medija, geografsko područje i popularnost platforme. Veliki mediji sa velikom publikom, odnosno velikim brojem pratioca na Facebook stranicama mogu zarađivati hiljade i hiljade evre, milione, bukvalno dolara godišnje. Ci stiamo ora avvicinando alla Gran Catalogna, la cui bella spiaggia, molto apprezzata dai tossinesi, luogo di balneazione. Usate il campus, la messa di Catalogna. Su Playa Linda sempre sido un balneario importante. Muy agradecido para los demás. Anice, da li me čujete? Ja čujem. Da li samo možete da isključite mikrofon, čujemo vas? Hvala vam. U redu, to je to. Hvala puno. Ono što sam rekla jeste da neki mediji koji imaju toliko veliki broj pratioca mogu zarađivati milione godišnje od oglašavanja, dok manji mediji imaju znatno manje prihode, ali svakako da jesu veliki doprinosi od oglašavanja. To je zapravo i poenta danas, da mediji iskoriste internet, iskoriste tehnologiju, iskoriste platforme koje imaju, iskoriste pratioce i zarađuju od oglašavanja, pored primarne zarade zapravo.
Kada su u pitanju primjeri dobre, da kažem, na koji način mi možemo, mislim da imamo ponovo problem sa tehnikom, Anisa Šrot-Šuzer. Kada su u pitanju primjeri dobre prakse za oglašavanje u medijima, da kažem evo par nekih... Dobro, sada je u redu. Primere dobre prakse za oglašavanje u medijima. Ja ću dati par nekih saveta na koji način možete napraviti dobar oglas, a kasnije ćemo i pričati o primerima, zapravo stvarnim primerima dobre prakse. Ono što jeste najbitnije jesu ciljana oglašavanja. Dakle, da koristimo podatke o publici kako bi se oglasi tačno ciljali prema onoj relevantnoj ciljanoj grupi, da na taj način povećamo uspešnost oglasa i da povratimo, dakle, određena ulaganja. Jako je bitno na koga ciljamo i da kada pravimo reklamu razmišljamo kome je naša reklama upućena. Da li je mladima, da li je starijoj ciljnoj grupi, da li je penzionerima ukoliko reklamiramo, da neki market daje popust za penzionere 2 dana mesečno kada su zapravo i njihova primanja ili kako već, jako je bitno na koga ciljamo, zapravo to je prvi i najbitniji korak. Zatim kreativnost i inovacija. Danas se društvene mreže toliko menjaju i toliko ima novih stvari da moramo pratiti trendove i da je najbitnije da stvaramo originalan i kreativan oglas koji će privući pažnju publike i koja će zapravo biti primamljiva ostalim ljudima, ostalim građanima, da vas i oni zaprati i da na taj način i vi povećate svoju publiku. Mnogo je ljudi koji čitaju novine, ali bit će ih još više onih koji će novine čitati i zbog oglasa koje vi dajete. Potom integracija sa sadržajem. Integrisanje oglasa sa relevantnim sadržajem radimo da bismo stvorili autentičnu i koherentnu korisničku pomoć i iskustvo. Dakle, bitno nam je jako da se na neki način spojimo sa sadržajem. Imamo određeni sadržaj, hajde da u sklopu tog sadržaja stavimo i našu reklamu. Zbog toga mnogi mediji, zapravo neko od vas, primetila sam, radi blogove. Kada želi da oglasi i da postavi neku reklamu, on zapravo sastavi ceo tekst i ceo blog o tome, a unutar toga stavi i reklamu i to je ono što je zapravo zanimljivo i što je odlično. Na kraju praćenja rezultata, dakle koristimo analitiku kako bismo pratili koliko je uspešno neko oglašavanje i kako bismo, ukoliko nije bilo uspešno na osnovu tih podataka, naredni put napravili reklamu koja će biti bolja. Saradnja i partnerstvo je nešto što je takođe jako bitno. Saradnja sa nekim uticajnim osobama, uticajnim brendovima ili drugim medijima je ono što bi svakako privuklo publiku i povećalo svest o određenom proizvodu koji reklamiramo. Proizvod, usluga, brend, šta god da je u pitanju. Društveno odgovorno oglašavanje je jako bitno, da kreiramo oglas koji će da promoviše društveno odgovorne poruke i vrednosti. To je ono što publika voli i ono što uključuje publiku. Dakle, na neki način da pokrenemo zajednicu, da zajedno učestvuje u datom oglašavanju. Potom interaktivnost, da koristimo interaktivne elemente u digitalnim oglasima kako bismo podstakli angažovanje publike i takođe i ovde povećali njihovu uključenost u samo oglašavanje. I na kraju personalizacija, da prilagodimo oglas pojedinim korisnicima na temelju njihovih preferencija, ponašanja ili demografskih podataka kako bismo, dakle, povećali relevantnost našeg oglasa. Kada su u pitanju primeri dobre prakse, ne zato što je Mihajlo vlasnik Info Vranjskih, ali kada sam pretraživala ostale vesti, ono što on radi se meni jako dopalo. Ukoliko ne pratite Mihajla, ja ću vam kasnije poslati svakako i link, voljela bih da vidite način na koji radi. Mihajlo ima svoj portal, negde na sredini samog portala on ima jedan, da kažem, display oglas, odnosno drugom bojom naznačeno gde se nalaze samo članci zapravo koji se odnose na oglašavanje. On takođe, ono što sam malo pre rekla da je primjer dobre prakse, kroz članke, tekstove i vesti radi
radi oglašavanja, tako da voljela bih da pogledate način na koji to radi i ja znam da Mihajlo radi to vrlo uspešno. Mihajlo ima zadovoljavajući prilično broj pratioca na Facebook stranici, a mnogi od vas imaju mnogo više. Tako da sigurna sam da biste vi mogli na isti ili bolji način raditi oglašavanje i zarađivati. Ono od čega, da kažem, Mihajlo najviše zarađuje jesu upravo oglasi na njegovoj digitalnoj platformi, pa bih voljela da to i pogledate. Ovde sam stavila jedan citat koji označava da oglašavanje i digitalni marketing jeste most koji spaja proizvođača i kupca i da je to ono što je najbitnije. Mislim da sam sve rekla, verujem da sam pola skratila onog što sam htela, zato što mi je Mihajlo malo pre rekao da sam ograničena na pola sata. Voljela bih da čujem i vas, ukoliko imate neki problem, voljela bih da probamo taj problem da rešimo, da vas posavetujem, da li imate pitanja za mene. Imam ja jedno pitanje. Samo trenutak da vidim ko je to. Jano, ćao. Jana, ćao. Ćemo mi možda dobiti ove prezentacije? Naravno, možemo da pošaljemo, nema problema. Odlično. Hvala. Poslaću prezentaciju. Hvala tebi. Imamo još nekih 5 minuta. Ukoliko sam ja malo pre videla dobro da onu agendu, čini mi se da je predavanje 45 minuta. Sad nisam videla da li je to samo koliko je sati. Dobro, mislim da, ali svakako pitajte da li sam bila dovoljno jasna. Mislim da sam bila prebrza, tako me Mihajlo nešto ubrzao. Rekao, to je samo pola sata, 45 minuta. To sam se ja trudila da kažem što više. Imam ja u stvari jedno konkretno pitanje. Kada govorimo o sponzorisanju preko spomenula si da je svakako bolje sponzorisati direktno sa Facebooka nego sponzorisati postove sa Instagrama. Da li je razlog tome u stvari što kroz meta sponzorstvo direktno iz našeg Meta Business Suite mi sponzorišemo obe platforme? Je li to u stvari razlog? Tako je. Jeste. Zapravo ono što je najbitnije jeste da pratimo sve ono što Meta uvodi kao novine, a to jeste da svakako sponzorišemo preko biznisa i preko Facebooka, zato što na taj način možemo istovremeno da kreiramo publiku za obe društvene mreže. Pritom, plaćamo oglašavanje na jednoj društvenoj platformi, odnosno na Facebook stranici, a ujedno dobijamo i Instagram oglašavanje potpuno besplatno, da kažem, na neki način. Mislim da je Facebook to odradio sada mnogo bolje nego Instagram. Instagram je onako baš najjednostavnije sponzorstvo. Mislim da čak i ako neko nema iskustva, snaći će se da može da sponzoriše. Mislim, kao ni Facebook sponzorisanje nije ništa komplikovano. Verujem da bi mogao svako da se snađe, ali je nešto što je danas mnogo bolja opcija, a da ne govorimo o tome što mislim da je, ja se uvek zalažem za Facebook stranicu, uvek kažem da mislim da je Facebook stranica definitivno platforma koju prate svi. Neko su mladi, čini mi se barem iz mog okruženja, svi nešto počeli kao gasimo Facebook, jer šta će nam kao Facebook, imamo Instagram, a da kažemo malo stariji ljudi ne. Njih Instagram ne zanima, svi oni imaju Facebook i mislim da je mnogo veća publika na Facebook stranicama. Što i zapravo brojke pokazuju, pratioci pokazuju. Dobro, da, svakako, samo što mi, nažalost, kada smo analizirali našu starosnu strukturu publike, fali nam upravo taj deo 18 pa do recimo 30 ili 35, to nam je najmanji deo publike, dakle imamo nekih, ako se ne varam, 12% publike nam je možda te starosne strukture. S druge strane, tako mladi ljudi su u današnje vreme dosta prisutni na TikToku. I u stvari ja mislim da nije tu stvar da li su oni na Facebooku ili ne, stvar je u tome kako se oni informišu. Tako da mislim da ta borba za mladu publiku tek na svima nama predstoji. Jeste, ono što sam malo pre rekla, to video oglašavanje
je danas jako bitno kada, pošto se ja bavim digitalnim marketingom i radimo sve vrste oglašavanja, dakle sada smo počeli za sve klijente da radimo TikTok zato što oni svi da imaju problem sa da kažem mladom publikom i žele da privuku i njih, tako da mi sada radimo te video reklame i šerujemo i zaista TikTok pregledi su neuporedivi sa pregledima koje imamo na Facebook stranicama i Instagramu, tako da definitivno da, TikTok, ja nekako nisam sada pričala o TikToku zato što vidim da mnogi od prisutnih nemaju čak ni Instagram. Svi su nekako, svi imaju Facebook stranice i to je ono što je zapravo odlično, a onda se mislilo ukoliko neko nije želeo ni da radi Instagram oglašavanje, onda sigurno nije hteo da radi TikTok, mislim zapravo neko ko se bavi pisanjem vesti i na portalima mora da sada ima jednu drugu ekipu koja će se baviti samo video sadržajem, snimanjem videa, editovanjem videa i nekoga ko je zapravo stručno lice za video oglašavanje. Tako da to je jedan, da kažem, napredniji korak, ali mislim da je ono što danas svi imamo Facebook stranice sa preko 20.000 ljudi koji prate stranicu odlično. Čak Reporter Rijeka ima, čini mi se, ako sam ja dobro videla juče, više od 70.000, što je odlično. Tako da mislim da je to prava dobitna kombinacija. Ne znam da li je neko od njih sada sa nama. Tu sam. Mario, odlično. Je. Pa dobro, mi nemamo Instagram, nešto smo pokušavali, ali mislim da ćemo se vrlo brzo, nešto smo razgovaramo, da ćemo se prebaciti na TikTok. Ili smo već u toj fazi, jer mlađa publika je tamo, a Facebook i Instagram više manje pokrivaju skoro pa istu publiku. S tim da je Facebook možda malo starija, ali generalno kad imate toliko puno sljedbenika, onda vjerujemo da sa tih 70 pokrivamo i Instagram i Facebook, tako da nemamo potrebu, barem za našu tu lokalnu publiku, raditi na oba dva kanala. Da, jest. Svakako da, imate odličnu Facebook stranicu, mislim da je TikTok baš upravo ono što vam fali, na kraju krajeva i Instagram, ali da počnete sa Reelsevima, ono što će vašoj publici i mladima iz Rijeke biti zapravo zanimljivo. Ono što meni sad usput ovako pada na pamet jeste kako da privučete mlade. Ja verujem da ukoliko biste imali oglase za studentske poslove za mladi ili nešto, da svako ko bi tražio, on bi bio vaš pratiće zbog takvih oglasa. Kao razmišljam zašto mladi, osim što ulaze da čitaju vesti, zašto bi ušli da čitaju neki oglas. Kao šta bi njih moglo da privuče. Njih kupovina stanova ne bi privukla, zato što su oni, da kažem, još mladi, ali oglašavanje koji fakultet mogu da upišu ili koji studentski posao mogu da nađu i da rade bi bilo ono što je njima zapravo zanimljivo. Da. Oglasi za mlade, da. Imam ja pitanje vezano za vaše tržište. Imate vi Google Ads? Da li ih koristite? Generalno bavimo se Google oglašavanjem u firmi koja se bavi digitalnim marketingom iz Beograda za koju ja radim, ali kada je u pitanju Mihajlov portal, mislim da ne. Koji postotak portala općenito u Srbiji ima tu affiliate mrežu? Ti Google Adsi koji idu onako random? Pa zapravo nisam sigurna da li je neko od naših medija zapravo što počeo da se bavi Google oglašavanjem. U kom mediju bi zapravo to bilo potrebno? Kad su u pitanju lokalni mediji, sigurna sam da ne. Postoje mediji u Srbiji koji koriste Google oglašavanje. Jedan takav medij je portal 021 iz Novog Sada. Ne znam da li ste čuli za 021. Oni su portal koji pokriva celu Vojvodinu i neki posljednji put kad smo se videli i bili na nekom predavanju zajedno, oni generalno imaju tu neku mesečnu posetu koja dostiže čak i do 500.000 pregledanih stranica, jer pokrivaju prosto čitavu autonomnu pokrajinu Vojvodine. Znam da oni koriste Google oglašavanje i sama činjenica što imaju toliko pregleda stranica, njima to Google oglašavanje daje jednu novu vrednost. Mi smo na prethodnom našem portalu pre ovog redizajna imali Google oglase. Nama se to nije pokazalo kao nešto sjajno, ali ja mislim da je potrebno mnogo edukacije da bi Google oglas imao tu svrhu koju treba da ima.
za potrebe prave Google kampanje je potrebno pre svega imati dobar sajt, dobre tekstove i ključne reči i rečenice koje će ljudi pretraživati. Sada dok ste pričali sa Janom, ja sam kucala portali Srbije i meni nijedan portal nije izašao kao prvi, a pogotovo ne portal 021 iz Novog Sada, da kao prvi, kao sponzorisani. Zato što oni verovatno rade, pa prekinu, pa rade, pa prekinu. Mislim da smo na krivom tragu. Znači, ja ne mislim koji se portali oglašavaju na Google, nego koji radi sa Google oglasima. Upravo to. To mene zanima. Kojima iskaču Google reklame, ali tako? Tako je. Ja o tome pričam. Da, ja sam shvatio da ti o tome pričaš, ali nekako 500.000 to je puno pregleda stranica. Apsolutno, zato što oni pokrivaju, ceo sever Srbije je njihov. Aha, ok. Ne, ja pokušavam, naši lokalni portali, više manje i ovi koji su u ovoj grupaciji, mogu ići do 10 miliona pregleda. Pa zato pokušavam komparirati nekako to, jer onda se ti Google oglasi isplate, naravno, to pričamo. Da, u tom slučaju da. Da, ne o stotinama, nego o 1000 eura onda pričamo. Da, ok, taj mi dio, to sam čuo, da u Srbiji to uopće nije rašireno, pa me čudi zašto. Mislim, možda nacionalni portali to rade. Nova RS, B92 i ovaj, nisam u biti gledao, tako da ne znam, ali čudi me da niko to ne radi, jer to otvara prostor za nekakve prihode dodatne, incremental prihode. Definitivno najbolji način za prihodovanje danas. Kada je u pitanju oglašavanje, marketing, Google Ads možda najskuplji način, s obzirom da se na dnevnom nivou plaća sve, ali je nešto što najbolje prodaje proizvod ili uslugu danas. Da. Dobro, razgovarat ćemo. Jana, razgovarat ćemo. Mogu samo pitati nešto? Jedno pitanje. Mate, izvolite. Samo me zanima, znači kad imate, recimo mi sam imao sad dosta na Facebooku i pratitelja, prijatelja, jel? Zanima me, vidio sam na dosta portala i sad, ako sam dobro shvatio, da si to spomenula, recimo imaju znači ime portala i onda po rubrikama su stavili kao pod grupe ili kako se već to zove, ili su to novi kanali, samo tipa Indeks vijesti, Indeks sport, nije samo središnja stranica Facebook, stranica Indeks HR, nego imaju i te po rubrikama ili ti spomenula nekretnine, ili tako. Sad me zanima koliko je to, je se to onda kreće, ajmo reći, od nule ili koja je uopće filozofija toga? Razumljivo mi je da neko ko je lajkao, jel, nešto specifično i uže, da će biti više interakcija i svega ostalog, ali čisto me zanima iz kuta podizanja te grupe, koliko je to dobro, je li bolje imati na jednom mjestu 150.000 ili 200.000 pratitelja ili je bolje imati 50 plus 50 plus 50, evo, uopće taj način funkcioniranja, ne znam. Definitivno je bolje da to bude jedna Facebook stranica, pod jednim imenom i da tu budu svi oglasi, da bude ono raznovrsno. A ukoliko to budu različite Facebook stranice, onda će se ljudi grupisati po stranicama. Ukoliko budu oglasi za nekretnine, pa onda budu oglasi u sferi prosvete, oblasti u sferi zapošljavanja, sve će to biti različiti ljudi u različitim grupama. Ali oni neće vidjeti šta je on u onim drugim grupama ukoliko ne budu članovi tih istih. Tako da ukoliko razmišljate u tom pravcu da napravite na osnovu naziva vašeg portala koji imate jednu posebnu sekciju koja će se odnositi samo na oglašavanje, onda je definitivno bolja ideja da to bude samo jedna Facebook grupa. Ne, nisam mislio samo na oglašavanje, nego čisto sadržajno. Znači, evo sad konkretno mi imamo na Facebooku 160.000 pratitelja. Jel se meni, jel dobra stvar da ja sad pokrenem umjesto dalmatinski portal koji je već sada aktivan sa toliko pratitelja, da imamo recimo dalmatinski portal crtica sport, dalmatinski portal crtica vijesti i tako te stvari. Znači, i onda naravno ta stranica kreće od nule. Je li to dobro da uopće krećemo s tim, pa onda stavljamo naše vijesti
tog sadržaja na tu stranicu, pa onda lagano da to raste, i da objavljujemo paralelno i na jednom i na drugom kanalu, ili samo da objavljujemo vijesti iz sporta na tom kanalu koji je tek novi. Taj dio ne znam šta je bolje. Da, vi želite da rasporedite vaše vesti iz kulture, sporta i drugih nekih sfera posebno, ali mislim da to definitivno nije dobra ideja, počet ćete nešto od nule. Sad kao možda će ljudima biti lakše da kao mene zanima samo sport. Ja ću onda kucati samo portal koji se bavi sportom da čitam sportske vesti. Ali mislim da ne bi bilo ljudima, danas znaju ljudi kako funkcionišu portali, da uđu i da vide posebnu sekciju padajući meni gde mogu da odaberu samo sport i čitaju sportske vesti. Mislim da je bolje da ih rasporedite u okviru jednog već postojećeg portala gde imate toliki broj prijatelja, što kažete vi, nego da pravite nove platforme. Pa da, to je neka moja logika, zato i nisam krenio u tom smjeru, ali vidim ove neki jači portali od nas da su to napravili, pa evo, ne vidim tu neku, evo, ja sam samo iskustva vaša ako imate vi. Ja iskreno nisam sigurna da mediji, barem u Srbiji, rade na taj način. Sve je to jedan portal sa podeljenim rubrikama. Znači, svi pratioci su tu na jednom mestu, oni koji će čitati sport, čitaći kulturu, čitaći neke druge vesti, privreda, ne znam, strane vesti, sve će ih zanimati, sve će biti na jednom mestu da oni mogu da vide i nešto drugo. Što biste podvajali, počinjali nešto od nule kad imate tako uspešan portal, mislim da nema potrebe. Hvala. Oni sigurno imaju neki jak razlog zašto to rade, ali meni je potpuno nerazumno zašto vi. Da, hvala. Hvala vama. Da li neko ima još neko pitanje? Nisam samo sigurna da li je potrebno da se sada vratimo da budemo svi zajedno. Samo trenutak. Evo Ivica ima pitanje u četu. Samo trenutak, vidim jednu poruku. Naravno, Ivice, recite. Samo malo da se snađemo. Čujemo se? Hvala. Da, ja vas čujem, da, odlično. Sjajno. Ja sam urednik i pojavim se... Sada vas ne čujemo. Radi se o sljedećem. Mediji danas imaju i taj dio na društvenim mrežama kao što je Facebook. Tamo dolaze razne komentari, dosta oštri po raznim temama. Kako se postaviti prema tim komentarima? Odnosno, točnije, je li recimo dobro ako imate neku vijest koja nije politički niti gospodarski obojena, nego neka jednostavna situacija, životna, čak bi rekao trivialna. Recimo, šeće Ivica s nekim psom po Dravi i sad netko veli, gledajte kak je taj Ivica sjajan čovjek, drugi mu rekao, o ne, on je glupan i bezveznjak. I sad pojavi se komentari tipa ne samo o glupom Ivici, nek se pojavio komentari i o glupom mediju koji prenosi nekakve ležerne teme, beznačajne, i krenu oštri komentari recimo na račun samog medija. Da li je to u marketinškom smislu plus za taj medij, dakle bitni su komentari pa makar žestoko po tebi, ili zapravo je negativno pa bi zapravo u uređivačkom smislu trebalo paziti do koje razine se spustiti, odnosno čemu davati pažnju, kakvim vijestima, pa da se izbjegne jedan takav svađalički, napadački pristup, iako zapravo danas imamo i drugih raznih tema gdje uvijek se bude našao netko tko ima nešto loše o vama i o vašem mediju, dakle, vjerojatno o svakoj temi
ali što bi vi savjetovali s marketinške strane? Da li je bitan klik i posjet, pa makar bio i oštar na račun medija, jer vi u prodaji medija velite pa da, mi imamo samo sjajne posjete, ili ipak gledate da li je taj generiranje klika posljedica možda oštre kritike i na sam medij. Evo, kompliciram, ali nadam se da sam jasan možda. Evo, dakle, ja bih kao urednik htio čuti kako u prodaji vi što mislite. Što je kratkoročno i dugoročno dobro za medij, da puštamo svašta, pa da onda bitno da generiramo klikove, a to da nas su ljudi ljuti na nas, to uopće nije briga, ili ipak treba neku mjeru naći. Ne znam, evo, hvala. Hvala vama na pitanju. Razumela sam pitanje, ono što jeste bitno jeste, vi ste slobodan medij, apsolutno svako može da ostavlja komentare ispod vesti, biće i onih odličnih i onih manje boljih do onih najgorih. To je apsolutno sve normalno. Vi kao mediji njima nećete odgovarati. Ja mislim da to nije napad na mediji, nego svako ima svoje mišljenje o određenoj temi, o određenoj vesti, i ja mislim da se čak i iako bude negativnih komentara, da se oni odnose na samu vest. Svako od nas ima neko mišljenje i svako će uvek da prokomentariše, da da dobar ili loš komentar, ali vi kao mediji, kao portal nemate apsolutno ništa s tim. Znači, vi ste slobodni mediji, dali ste priliku apsolutno svakome da može da komentariše, da da svoj stav na tu temu, da da svoje mišljenje i ostalo. Znači, ja mislim da je potpuno nepotrebno i pratiti i čitati takve komentare, ukoliko se oni ne odnose direktno na vas kao mediji. Ali čak ukoliko, mislim, to je mnogo komentara verovatno na dnevnom nivou, mnogo vesti, mnogo komentara, da vi jednostavno radite, nemate kada odgovarate čak ni na one pozitivne komentare, a kamoli na negativne. Ukoliko obrišete komentar, bit će pitanja zašto brišete, nemate odgovor. Ja mislim da treba da ostane baš onako kako jeste. Vi ste slobodan medij, svako može da komentariše ono što želi, to je to. Ok, sobe zvanično više ne postoje. Ukoliko neko želi da se nama podeli utisak kako mu je bilo na jednoj ili na drugoj radionici, to može, samo neka klikne dole na reaction, raise hand i dobit će odmah reč. Ok. Da vidimo samo da li se neko javio. Dobro, ne. Samo da podsjetim još jednom, skoro svi smo se vratili u glavnu sobu, samo da podsjetim još jednom da popunite Google formu koju ću vam sada poslati ovde. Znači, molim vas da svako ko se prijavio na Zoom radionici da popuni Google formu koju sam poslao u chatu. Potrebno je samo nekoliko sekundi da popunite to. Draga Alenka, da li imamo još nešto ili možemo da završamo? Pa evo, čisto možda ako neko želi podijeli da čujemo barem jednu osobu iz svake sobe, koji su neki glavni zaključci do kojih ste došli. Evo, javit ću se ja kao glavni štreber iz ove sobe vezane za advertising in the media. Bilo je vrlo korisno, dobili smo prosto par nekih novih ideja vezanih za live-ove, Facebook grupe, mislim to su moje ideje koje sam ja podobijala, pa vam ja to čitam. Zapisala sam da publika voli ono oglašavanje koje promoviše društvenu odgovornost, da u oglašavanje treba uključiti interaktivne elemente i ja mislim da će nama ovaj naš New Local projekat u stvari to sada i omogućiti, jer ćemo mi moći, na primjer, neke ankete i kvizove da uključimo u one PR tekstove u koje želimo i gde je to adekvatno. Treba baciti fokus na video oglašavanje, pogotovo ako želimo da se približimo mlađoj publici, i ono što sam zapisala da treba imati deo tima koji će se baviti isključivo videoprodukcijom i video oglašavanjem. Nažalost, nisam sigurna koliko je to u malim medijima, lokalnim, bar ovom poput našeg, moguće
financijski imati samo jednu osobu koja će se baviti isključivo dakle videoprodukcijom i društvenim mrežama. Da, postoji ta opcija da outsourcujemo nekog ko bi nas na primjer obučio ili nam dao neke savete, ali kao imati kao ono full time tu poziciju, mislim da bismo morali prvo mnogo novca da prihodujemo od oglašavanja, pa tek onda da razmišljamo o tako nečemu. Ali svakako je bilo veoma korisno čuti sve ovo i malo mi je, rekla bih, pao i kamen sa srca, mislim koliko god sad to možda malo bez veze zvuči, što čujem da određeni mediji ni nemaju Instagram naloge, jer mi se još uvek negde tražimo sa našim Instagramom, on postoji, ali onako šarenolik, nismo napravili taj, da kažem, uniformisani izgled kako će naš Instagram profil izgledati. A u današnje vreme uspešne Instagram stranice i profili prosto moraju da budu usklađeni sa bojama, dizajnovima, fontovima i tako dalje. Tako da tu se opet vraćamo na ono da nam je potreban neko ko bi se samo time bavio, ali dobro, Facebook stranice jesu definitivno jedna pozitivna stvar, naša broj dosta pratilaca, tako da ćemo za sada da se oslanjamo na nju dok god ne nađemo neke nove kanale i nove načine. I Marija, hvala na korisnom predavanju. Hvala, Jano. Evo, drago mi je vidjeti sve vas i danas smo se napokon više nas vidjelo. Lijepo je vidjeti mlada lica koji barataju sa novim tehnologijama. To daje nama neku određenu i svježinu i zadatak da prihvaćamo čim više novije tehnologije, ali bez toga nema budućnosti i sve ove platforme na kojima se danas radimo za neki 10-ak će godina biti jedne zastarjele, tko zna kakve će sve doći u budućnosti, ali bitno je da i kao i ovo danas što smo odradili konferenciju, da prihvaćamo sve što je novo, to nam daje neku određenu perspektivu i opstojnost. Konferencija je dobro bila organizirana, jako dobro, sve u svemu, nema se što tu zamjeriti i čestitam svim sudionicima koji su bili u ovoj konferenciji i osobno se zahvaljujem svima onima koji su sudjelovali na ovoj konferenciji. Hvala vam lijepa. Hvala vam, Mirko. Ok, ja ću biti još malo dosadan sa svojom Google Formsom, tako da vas molim da svi koji niste popunili Google Forms da to učine, jer nam je to zaista neophodno. Marija, hvala puno što si bila deo današnje radionice. Nadam se da ste svi uživali u sobi broj 2, odnosno više nego u ovoj sobi broj 1 za medije gde sam ja držao reč. Nikola i Savoki, hvala puno na savršenoj tehničkoj pomoći. Nadam se da je ovo bilo korisno, da smo danas, da nismo bacili sat i nešto, već da smo nešto i naučili, da smo uživali i da se vidimo mnogi od nas i uživo jako brzo, a i sa svima ostalima na nekoj budućoj online konferenciji gde ćemo sticati nova znanja. Hvala puno. Nikola, možemo da završimo zvanično sastanak.